Toksične hemikalije svuda su oko nas. U vazduhu, u nameštaju, u sredstvima za čišćenje, u hrani koju jedemo. I mnogo nam sve to strašnije izgleda kada ne razmišljamo samo o sebi, nego i o bebi koja će doći na svet. Da li sme trudnica da se farba? Šta od namirnica mora da izbegava? Koji toksini iz kablova mogu da utiču na plod? Jasnih smernica nema, ali ima mnogo različitih informacija koje nisu naučno zasnovane. Zato smo pozvali stručnjake da nam daju prave odgovore. E sad, urednica me opomenula kao, molim te, lepo iščitaj imena i prezimena. Doktorka Aleksandra Buha-Đorđević, je li to to? Ok. Profesorka farmaceutskog fakulteta i doktor Petar Bulat, predsednik Udruženja toksikologa Srbije i profesor medicinskog fakulteta. Dobar dan. Hvala vam što ste tu. Hoćemo odmah da... Hvala vam na knjizi. Ovo je Informisana mama i zdrava beba. I ovo je nešto što na početku hoćemo da podelimo sa našim gledaocima, odnosno da im poklonimo tri knjige. Jeste, jeste. Ovo je jedan svojevrstan informator, slobodno mogu da kažem. Nastao je u okviru projekta koji smo radili prethodne dve godine u saradnji sa Katedrom za toksikologiju akademik Danilo Soldatović, Farmaceutskog fakulteta Univerziteta u Beogradu. Mogu neskromno da kažem da su na ovom informatoru radili stručnjaci, dakle nastavnici i saradnici ove katedre. Projekat je rukovodio zapravo Udruženje toksikologa Srbije pod pokroviteljstvom Ministarstva zdravlja Republike Srbije. Informisana zdrava mama, mogu li buduće mame zapravo bezbedno da prođu trudnoću okružene hemikalijama raznim koje su svuda oko nas, doktore? Pa znate šta, vi to tako predstavljate dramatično, da ja se bojim da ćemo da uplašimo mlade mame. Ništa nije tako dramatično. Vi nas umirite, to je vaš zadatak. Naravno, kad imate prave informacije, stvarno ništa nije dramatično, a i ovako nije dramatično. Mislim, mi stalno govorimo o toksičnim materijali oko nas, mi se svi brinemo i tako dalje, a životni vek naše populacije se produžava. Ne samo naše, nego većine drugih. A to je dobrim delom zahvaljujući hemikalijama i naravno unapređenim zdravstvenom sistemu i drugim faktorima koji doprinose produženju života. Ali moramo da vodimo računa, naročito da vodimo računa o najugroženijoj populaciji, a to su mlade mame i deca. I tu moramo da pratimo šta se dešava i da jednostavno budemo informisani. Ima dosta zabluda i u jednom i u drugom pravcu da je nešto bezbedno, a nije bezbedno i vice versa. E, odmah pitamo direktno, da li mame, trudne mame, smeju da se farbaju? Evo, to je, na primjer, jedno od čestih pitanja. Pa ovako, ja mislim da tu odgovora nema sa da ili ne. Ono što bih ja rekla jeste da trudne mame treba da se informišu i da znaju gde sve eventualno mogu doći u kontakt sa hemikalijama i da zatim naprave neke svoje lične izbore. Znači, ni trudnoća ne treba da bude neki period tokom koga ćemo mi da budemo u strahu, da ne smemo ništa da uradimo, ni za sebe. Znate, i ako se mama ne ofarba, možda zbog toga bude i tužna i frustrirana. Tako da treba da pravimo izbore u smislu da se odričemo onoga čega možemo da se odreknemo u trudnoći. Recimo, da manje koristimo plastiku, to sigurno neće dovesti do nekog neprijatnog osjećaja. Ono što svakako treba da uradimo jeste da prestanemo da pušimo, da ne koristimo alkohol. To su stvari o kojima... Uopšte, znači, nema ni ono, ako smo bili ono kao jedna cigareta, čaša vina... Nema bezbednih nivoa u trudnoći. Ja bih samo dodao možda i psihoaktivne substancije. To se podrazumeva. Da se ne povežemo sa drugim temama. Mislim, znate, svašta se dešava, ljudi različito gledaju na to. I psihoaktivne substancije, moramo da napomenemo, to je možda najgore od ovoga svega pomenutog, čak gore i od farbanja. Dobro, da. A recite mi, kakva je, upravo kada govorimo o toj oblasti farmakologije, pošto smo o tome i pričali o zloupotrebi lekova, tu ja mislim da mame treba da budu informisane. To lekovi protiv bolova, nešto na što smo kao otprilike navikli kroz neku svakodnevicu. Kako u odnosu na tu naviku treba da se ponašamo onog trenutka kada ostanemo trudni? Pa mislim da je prvi trimestar onako najkritičniji period i mislim da u tom periodu je trudnica, slobodno mogu da kažem, u obavezi da sa svojim lekarom prodiskutuje svaki lek koji želi u tom periodu da koristi. To bi bio neki savjet. U svakom slučaju restriktivno. Restriktivno, znači što manje, to bolje. Ne mora za svaki bol da se uzme preparat. Ako nije bol nepodnošljiv, nema potrebe da se rizikuje. Svakako u kontroli sa
ginekologu koji vodi trudnoću. Oni su veoma dobro informisani, tako da mislim da je to... I svaka mama je mama za sebe kao i pacijent. Ono što hoću da vas pitam, mi smo u jednom trenutku prepoznali suplemente kao i počeli da preterujemo neverovatno i sve nam je nekako potrebno i ništa to ne pronalazi. Jel postoje neke stvari takođe koje su važne da skrenemo pažnju sad mamama u unošenju tih suplemenata? I tu treba da se napravi prava mera. Pa evo tu je doktor možda... Pa ono što ću ja reći, to se neće dopasti mnogim proizvođačima. Mislim da smo se mi tu previše zaneli i da raznovrsna ishrana zadovoljava sve dnevne potrebe za vitaminima, mineralima i da je mnogo bolje da na taj način unosimo nego da razmišljamo da li su proizvođači baš bili korektni u svom sastavu, jer suplementi nisu pod tako oštrim nadzorom agencije za lekove, kao što su to lekovi i druge supstance koje su pod njihovim nadzorom. Tako da tu ima dosta stvari koje su onako na ivici i ja se tu ne bih baš mnogo upuštao u to. Mislim, sad imate i modu, vitamin D, vitamin B12. To je sada poprimilo razmere epidemije. Epidemiološke razmere, da. A dobro, epidemiološke razmere, nešto drugo. Razmere epidemije. I mislim da ljudi nekritično unose... Ja bih svakako gledao da mi to... Imamo mi to samo inicijativno, malo je to problem bez konsultacije sa lekarima. Evo, doktorka, kad dođemo baš na tu temu ishrane, da li postoje neke namirnice koje mogu, ili je to opet individualna stvar, ili koje opšte mogu biti problematične u trudnoći? Pa evo, ja bih, na primjer, istakla što se tiče... Ili čajevi također, da. Da, što se tiče unosa ribe, na primjer, da o tome treba voditi računa, budući da putem ribe možemo da unesemo živu, možemo da unesemo neke industrijske hemikalije poput recimo poliklorovanih bifenila, tako da u trudnoći bi ta porcija trebala da bude ograničena na nekih 150 do 600 grama ribe nedeljno u trudnoći. Dakle, o tome treba voditi računa i naročito treba izbjegavati predatorske vrste kao što su recimo tuna, neke vrste lososa, ajkula, sabljarke. Znači, to su ribe koje bi recimo eventualno trebalo izbjegavati, odnosno manje koristiti u trudnoći. Također, ono što možda može da iznenadi jeste da vegetarijanski način ishrane nije baš najsrećnije rješenje u trudnoći. Pa zato što u povrću također imamo dosta kontaminacije u smislu da lisnato povrće akumulira neke toksične metale, tako da... To je kelj, to je... Zelena salata, spanać, znači to su namirnice... Je to da izbegavamo ili prosto da u načinu pripreme da... Umereno. A umereno ipak znači. Tako je, ne da izbegavamo nikako, ali da budemo umereni i recimo, ono što možda zanemarujemo, a to je da kada pričamo o hemikalijama, uvek nekako mislimo da je to nešto što je sintetsko. Međutim, hemikalije mogu biti i prirodnog porekla i ja bih sad u ovom kontekstu spomenula fitoestrogene. Dakle, hemikalije prirodnog porekla koje u trudnoći mogu imati efekte na plod i efekte na bebu. Nalazi se u soji. Tako da u tom smislu korišćenje formula na bazi soje je nešto što bi trebalo izbjegavati. Evo sada nekih novina, možda naše mame, bake nisu za ovo znale, ali došlo je do neke promene gde naravno ljudi su se bavili i shvatili šta može biti problematično. Dobro, soja nije odavno baš upotrebi kod nas. Da, dobro, na soju ne mislim, ali meni je ovo sad zanimljivo i za ribu i za zelenu salatu. Riba, Aleksandra pomenula, to je veliki problem sa živom, ali i sa kadmijom. Zato naravno morski plodovi se drže, na primjer, lignje često se drže, naravno lignje koje su poreklom iz Kalifornije, zaliva, koje su zbog toga i malo jeftinije, one se drže i živu i kadmijum. Tako da, mislim da moramo da vodimo računa. Ja kažem, uvek što raznovrsnija ishrana, to je najsigurnija varijanta. Jer i ako unesemo nešto malo, nije to žive kadmijum, nije to strašno, ali ako se hranimo isključivo ribom, zato što je to zdravo, ili jednom vrstom ribe, znači što šarenije, malo povrće, malo mesa, malo ribe, malo
čak mogli bi sad da pričamo i da otvorimo temu, mada to nije ni specijalnost Aleksandrina, ni moja, da govorimo i o vrstama mesa i o piletini, šta tamo sve može da se nađe. Tako da moramo da vodimo računa da to sve bude što je moguće raznovrsnije. I to je najsigurnija varijanta. Piletina jeste oblast koja jeste za otvaranje jedne onako šire teme, moram priznati, od samog ukusa koje doživljavamo, a onda i tih hormona koje se u istoj nalazi. Znači, umereno. Umereno, to je najsigurnije. Kao i uvek u životu. Sve je umereno, to je sigurno. Da. Sem alkohola. Sem alkohola. I duvanskog dima. Da, sa tim alkoholom, mislim, mi imamo mame pušače, da se sad ne zavaravamo, ali to ne bi, ono, je li to ne? To je veliko ne. Da, to je veliko. I ne samo aktivno, nego i pasivno pušenje. Znači, u trudnoći izbjegavajte prostor gde se prosto osjeća duvanski dim, jer na taj način se zaista unosi jako puno toksičnih substancija u organizam. Da. Nagli prekid pušenja, mislim, ono, ukoliko ste bili, ništa ne pravi, ne pravi nikakav problem. Što prije, to bolje. Da. Čaša vina, ne? Pa znate šta, sad dolazimo do opet tako klizave teritorije. Ako sve izbacimo, onda se postavlja pitanje, ono koje Aleksandar na početku rekla, pitanje, znate, trudnoća nije bolest, to je jedno fiziološko stanje. I treba prema tome normalno da se odnosimo. Alkohol generalno nije dobar. Ali ako bi sad birali šta je to od alkohola prihvatljivo, pa čaša vina bi mogla da prođe, ali ne svaki dan. Naravno, ne svaki dan, na to nismo ni mislili. Ali, evo sad, to postoje stvari koje mi, znači, mi donosimo odluku, način na koji ćemo se hraniti. Postoje stvari koje su oko nas, na koje ne znam koliko možemo da utičemo. Vi ste pomenuli plastika, treba je izbjegavati. Gde, odakle još to postoji problem? S namještajem, kakva je tu situacija? Sa farbanim vratima, o tome smo mi ovde otvarali temu kojim se farbama farbaju uopšte naše kuće i prostori u kojima živimo i koliko su oni toksični. Takođe i to je tema. U kablovima koji su svuda sad nekako oko nas, šta trudnica treba da radi? Po tom pitanju. Kao što ste i vi rekli i profesor Bulat je pomenuo, mi danas ne možemo da živimo bez hemikalija. Prosto smo se navikli da živimo sa njima i one nam svakako olakšavaju život. Ali ono što je preporuka jeste da u periodu trudnoće primenimo taj preventivni pristup. Znači da ipak pokušamo da nekim svojim ličnim odlukama makar malo smanjimo tu izloženost onoliko koliko možemo. Ja ću sad dati nekoliko primjera. Na primjer, plastične posude koje koristimo. Ne bi trebalo da ih stavljamo u mikrotalasnu pećicu. Ne bi trebalo da ih peremo u mašini za sudove. Znači, nije dobra visoka temperatura, jer pri toj visokoj temperaturi mogu da se oslobode hemikalije koje mogu imati toksične efekte na naš plod i na dete. Isto tako, upotreba teflonskog posuđa je nešto što bi trebalo izbjegavati ne samo u trudnoći, ali ajde sada da se ograničimo na trudnoću. Da. Tepisi koji se ne flekaju, znači koji ne upijaju vodu, koji su otporni na fleke, jako lepo zvuči, ali ne treba koristiti, naročito ukoliko imate malo decu. Mala deca se specifično ponašaju, one vole da idu po podu, vole da stavljaju ručice u usta, vole da stavljaju igračke u usta. U tom smislu često perite deci ruke i vrlo često perite svoj životni prostor, prašinu usisavajte, koristite mokre krpe. A čime da beremo? Hemija koja takođe koju koristimo da bi to kao dobro, lepo mirisalo, da bi bilo čisto. Da, pa sad, evo, ja ću da, kad ste pomenuli mirise, ja ću da kažem da fiksatori mirisa su ftalati, hemikalije koje se, kada se nađu u trudnoći, u organizmu žene, mogu da pređu na bebu i mogu da izazovu toksične efekte. U tom smislu to bi trebalo izbjegavati. Znači, usisavanje mokre krpe u periodu trudnoće, to je ono što se preporučuje. Šta vi kažete, doktore? Ja bih samo možda još jednu stvar skrenuo pažnju roditeljima i budućim roditeljima, da predmete koje koriste u domaćinstvu, da kupuju ipak u legalnim prodavnicama. Zato što ti predmeti su prošli ispitivanja. Znači, to su predmeti opšte upotrebe. Oni prolaze ispitivanja. Ovo što se pojavljuje na pijacama, u ilegalnim trgovinama, to ne prolazi kontrolu. I onda mi ne znamo čega tamo ima. A vrlo često, da bi se snizili troškovi, a obično su to i jeftiniji proizvodi, to su proizvodi koji... Mi posežemo za tim, da. Mi posežemo za tim, onda dolazi do otpuštanja teških metala ili nekih drugih substancija, da ne idemo sada u detalje. Ali to predstavlja rizik. Možda je ne, ali
nema potrebe da se izlažemo zbog par procenata razlike u ceni, da se izlažemo riziku. Nema potrebe i dobro, evo sad smo sve ovo usvojili što ste nam rekli. I ono što se predlaže mamama je da izađu i da prošetaju. I sada imamo naravno svu ovu statistiku o kojoj skoro svakodnevno govorimo i u medijima i ovde kod nas u emisiji i šta činiti upravo u tom periodu, tih 9 meseci kada nam prija da prošetamo, da sednemo pored reke. Šta? Prošetiti. Bez obzira na sve ovo što deluje ovako zastrašujuće, znate, tu ima sad različitih i materije i nisu sve ni štetne direktno po plod. Postoje materije u vazduhu, evo, direktno pitanje, koje direktno mogu da utiču i na kvalitet ploda i na dinamiku razvijanja? Pa naravno da postoje, ali samo pitanje, znate, ove rezultati merenja koje mi dobijemo, oni su opšti. Vi dobijete jedan broj koji predstavlja nešto, ali vi ne dobijate analizu materije koje su prisutne, zagađivača prisutnih u vazduhu. I onda na osnovu toga bi mi mogli da vam kažemo da li je to ili ne. Ako je to samo sumpor dioksid, naravno, nije on blagotvoran, naprotiv, ali neće dovesti do oštećenja ploda. I ugljen monoksid i ugljen dioksid koji se također pojavljuju veoma često, ali sumpor dioksid je možda najveći problem zato što on deluje nadraženo na respiratorni sistem. Dovešće možda do nekih problema majice, ali ne značajno. Tako da mislim da to nije takav problem. Ali drugi produkti sagorevanja, bilo dizel goriva, bilo uglja, to nas interesuje, ti nivoji nas interesuje, tad bi mogli da vam kažemo koliko je to bezbedno ili ne. Ali kad je košava, kao što je ovih dana, onda nema problema. Danas neka šete, danas je baš lep dan. Danas je divan dan, tako da... Ali kad je oblačno, pa mislim možda tada nekad i čovjek i da ostane i kod kuće, ali nije šteta, ali neće se ništa tragično desiti ni ako se prošeta. Mislim da je napravljena možda malo panika oko toga svega. Ovi rezultati nas dosta onako one spokojavaju, pa onda... Ljudi se za to hvataju, ali mislim da nije to tako baš strašno. Mnogo može bolje da bude, nema potrebe da bude ovako, ali ne treba sad zbog toga da se zatvorimo u kuću, jer taj isti vazduh i u kući, mislim. Pa ja slažem da... Da, slažem se da, mislim, tu su potrebna sistemska rešenja. Tu mi ne možemo da damo odgovor u smislu da je to neki lični izbor. Mislim, jedini savjet koji možete dati, ostanite kod kuće, što opet nije dobro, jer treba i da se šetate, treba da budete napolju. Ono što možda može da se preporuči jeste da se prati, znači, ti ovaj nivoj i kada je onako baš zagađeno, možda taj dan da se izbjegne izlazak. I ono što bih rekla da hiruška maska ne pomaže, znači to... Hiruška maska A recite mi, kako je situacija, večno pitanje, kućni ljubimci, kako psi, kako mačke, naravno, je li ta dlaka, mislim, na koju možemo često biti alergični, da li ona utiče ili prenos nekog virusa koji neće kućnom ljubimcu napraviti nikakav problem, ali nama može ili plodu ili bebi? Ja bih to ostavila doktoru. Dobro, to nije baš oblast koju ja poznajem, ali u svakom slučaju, što se tiče dlake, dlaka nije problem. Problem je eventualno da se neka bolest prenese od kućnog ljubimca. Zoonoze, na to smo mislili. Na zoonoze, ali mislim, tu postoji uvek opasnost. Znači, ako vam je ljubimac zdrav, ako je pod kontrolom veterinara, ne bi trebalo da bude problem. Ali svaki, kako je rekao, oprez je pogodan. Mislim, ja ne želim da zaplašimo sad trudnice i buduće trudnice, jer ovako kako mi pričamo, to ispada da je to strašno. Nismo, nemojte da pušete, nemojte da se farbate. Ja sam se farbala u trudnoći. Pa naravno. Evo da kažem, mislim, ja sam sačekala... Evo, ja sam sačekala prvi trimestar, inače se farbam non stop na 20 dana. Izdržala sam prvi trimestar i onda sam se ofarbala. Znači, to je bila moja odluka. Tako da mislim da... Zaista mislim da je bitno da čovjek zadrži neki svoje dobro raspoloženje. Mislim da budu informisani. Sad je dobro što ste skrenuli pažnju. Da budemo informisani, edukovani i te neke stvari. To su ti neke detalje nikako uplaše. Da, posuđe svakako, evo, još jedno da se vratimo samo, ono što se prodaju u legalnim prodavnicama. Znači, nikakve pijace, nikakve buvlje pijace. Uđemo prodaju kompanije i naravno konsultujemo. Ista ta priča za igračke. Znam. Ista ta priča za igračke možda je još veći problem.
još veći problem. Ja bih pomenuo da je bio jedan veliki skandal sa, znate, sa kojim igračkama, da ne pominjemo proizvođače i tako dalje. Bio veliki skandal u Americi i rešilo se sva sreća. Evo sad skoro, mislim, možemo i to da pomenemo, postoje sredstva za suvo pranje kose. Sad je bio veliki skandal opet u Americi. Našli su od 138 uzoraka koji su uzeli, mislim, u 118-119 su našli prisustvo benzena. To je materija koja je najstrože zabranjena za upotrebu. To je kancerogena materija koja... Znači, perite kosu kao normalno. I nemojte da ispravljate isto. Da. Keratinsko ispravljanje se takođe dovelo. A to su sve neke stvari o kojima se ne govori kod nas. Pojavio se sitan natpis u štampi oko benzena, ali mi kad kažemo benzen, to našim ljudima koji nisu informisani ne znači baš mnogo. Pa dobro, da, upravo ste potpuno. A to je toliko opasna materija. On je kancerogen, dovodi do oštećenja najrazličitijih krvne loze. Od malignih oštećenja krvne loze do anemija, do gubitka belih krvnih zrnaca. Veoma, veoma opasna materija. Zbog toga je toliko strogo i zabranjena upotreba benzena. A onda se neko našao pametan i ubacio to. Uha, jel pišete o svemu tome ovde? Sve. Znači imamo i kratke savete koji mogu da se primene i najkraće informacije. Sve je naučno zasnovano na bazi naučnih radova. Tako da... Svojim lekarom lagano, informisana mama. I farmaceutom. Je najbolja mama. I farmaceutom, da, da, farmaceutom su veoma važni. Nama lekarima su oni pa jeste, pa i nama. Pa i nama su važni. A sa njima smo u kontaktu nekako na prvu i super je kad znaju da nam daju savjet. Podeljeni su informatori brzo. Znači da je ovo ljudima važna tema. Hvala. Meni ste stvarno otvorili potpuno, mislim, saznala sam nešto novo i hvala vam na tome. Ja mislim da postoji i informatori na web sajtu udruženja. Tako je, zaboravila sam da kažem. Da, ovi koji nisu stigli da se jave, znači na web sajtu udruženja toksikologa Srbije besplatno možete preuzeti elektronsku verziju informatora. Hvala vam veliko. Vidimo se mi još s vremena na vreme da podsjetimo na ove stvari. Zadovoljstvo. Hvala vam.